Misliš? Nis. Ako ja sad iskopam pod ispod njega i on propadne dole i umre. Hoćeš. Gdje je lik? Ne mogu pustiti. Nemojte, Gdje, brate? samo treba da eksplodira, brate. Evo ti, ima pik, ima. A brate, bukvalno ću nas... Čekaj. Brate, ne, nek potane, brate, nek se udavi, brate. Nemoj, ubit će nas, evo ti s nama. Boj me džoka, brate. Opa! Ej, debil! Beži. Ide! Nisam ja, pa ne mene da pije! Na šta se piše u meni? Na to. Ti gledaj opet. Lik me opalio mačem, jebe me osusta. Ja sam stakrio, pušite ga. Ajmo nazad. Evo ga opet je u kući, rođo. Čekaj, stigo. Pa sad, rođo. Znači, brate, sad razbijemo to ispod njega i odmah kockicu, brate. Ček, samo pripremim kamen, brate. Aj sad ti, brate, ja ću ga po kamenu da zatvorim. Čekaj. Ajde. Pa se nije dao dobro Filipku. Vidio me, bukvalno me pogledao, brate, ono, dao mi je death stare. Ja. Al to best. Ja, brate. Izgleda da mi nećemo više imati ovaj server, brate. Vjerovatno. Jap, nas.